Na Kopaoniku je u toku svetski kup u paragladiranju, na kom učestvuje 129 najboljih letača iz 27 zemalja sa svih kontinenta. Vreme je na ovoj planini, gde je prijatnih 20 stepeni, za sada ide na ruku letačima. Oni su hrabri, odvažni i pre svega sanjari koji su uspeli da ostvare svoj san. Da bi slobodno poput ptica leteli beskrajnim prostranstvom, uživali, ali se i nadmetali, nije im teško da do poletišta na vrhovima planina širom sveta na leđima nose teret od preko 25 kilograma. Živo sam u Engleskoj, gde sam posmatrao zmajeve i shvatio da tako treba živeti život. Imam 58 godina i nameravam da jedrim nebom još najmanje 10. Posle Brazila, Francuske i Južne Afrike, najbolji paraglajdisti sveta okupili su se na Kopaoniku. Juče nije bio moj dan. Svaki planinski vrh je priča za sebe i zahteva mnogo angažovanja pilota. Nadam se da će danas biti bolje. Iz svakog jednog kola, prvih 15 muškaraca i prvih 3 žena se automatski kvalifikuju za superfinale, koje će ove godine biti u Brazilu. Takmičenje je veoma teško. Moji snovi su počeli da se ostvaraju. Pripremala sam se 10 godina za pobedničko postolje, a za to je potrebna ljubav, volja i hrabrost. Da su hrabrost ali i iskustvo neophodni, pokazalo se već pri probnom letu sa vrha Jadovnik. Malo sam preterao sa komandom i, nažalost, imao sam veliki kolaps koji nisam uspio da ispravim iznad zemlje. Tu je rezervni padobran, Bože zdravlja, sve u redu, letit ćemo sutra. Oni iskusni nisu imali problema, a i vreme im je bilo naklonjeno. U vazduhu su proveli nekoliko sati, preleteli 86 kilometara i bezbedno se spustili u cilj u Beocima. Takmičenje se nastavlja, a u subotu će se znati pobednici.